Evo, ovo je pogled iz vruće stolice na Tepinku. Ja mogu iz ovog ugla samo da snimim Sašu i moju prvu komšnicu, koleginicu Dušicu. Sedmi je novembar 21. gospodnja. Čekamo da počne emisija uživo, nominacije izbacivanje. Saša malo pomeraju. To je moj Sale, naš Sale, sin od trenera Limenog. Ako budem uspeo, obrnut ću vam kameru da vam pokažem ko je tamo iza mene. Pa ćemo se onda vratiti na Dušicu i mog Saleta. Čekamo početak live-a. Pozdrav od Jovana Đelića i Oca Poštara. Sve imate na YouTube-u, na kanalu Jovita 025 i na Instagramu. Svako dobro.